Ćao ljudi i dobrodošli svi u moj novi video. Današnji video je na temu samopouzdanje. Dosta vas mi je pisalo da kada sam vam spomenula da sam ja imala problem sa samopouzdanjem, da sam ja bila maltretirana od strane, mislim maltretirana, da su me psihički maltretirali u osnovnoj školi. Dobila sam dosta poruka od devojčica da snimim ovaj video, da kažem neko moje iskustvo i kako sam se ja izborila sa tim. Moram da kažem da mi je mnogo žao, mislim pre svega ovoga, da mi je mnogo žao što se nekako ne priča puno o ovim temama. I mnogo mi je žao što... Moji vršnjaci, na primjer, kada im ja kažem, koji nisu imali neke probleme sa samopouzdanjem, koji nisu bili maltretirani od strane svojih vršnjaka, svi mi kažu kao ma daj, kao bili ste mali, bili ste klinci, kao to su deca, dečija posla. Vrlo često to i roditelji govore samoj deci koje proživljavaju taj linč od, to jest, svojih drugara. I meni je veoma žao zato što mi jesmo deca, ali to ne znači da je to opravdanje. I to ne znači da ako smo deca manje boli nego kada smo odrasli. Dosta više boli kada smo deca i kada, na primjer, sada mene da neko uvredi i da mi kaže ej, imaš bubuljicu, ja bih bila u fazonu kao ok, imam bubuljicu i to je sasvim u redu da ja imam bubuljicu. Međutim, kada imate 11, 12, 13, 14 godina, kada ste u tom periodu odrastanja, kada ste u pubertetu, to stvarno može da ostavi velike, velike posljedice. Na nekog će ostaviti posljedice, na nekog neće ostaviti posljedice. I prosto mislim da... kako da se izrazim, da osnovna škola treba da radi i na vaspitanju, zato što je to osnovni obrazovni sistem. Međutim, nas niko tamo ne uči vaspitanju, niko nas ne pita. Naprimjer, dosta sam primjera čula da deca i kad kažu roditeljima da imaju problem, roditelji budu, kao što sam rekla, u fazonu, pa dobro, to su deca. Međutim, to dete u tim godinama ne može to da shvati i vrlo često dolazi do nekih oblika depresije ili ne daj Bože nekih drugih stvari, baš zato što se ne priča o tome i ne daje se značaj tome. Moje iskustvo je bilo to da sam imala problema sa licem i to sam imala do skoro problema sa licem, znači već godinama, to jest godinama sam vodila bitku sa tim. I u osnovnoj školi moji drugari iz odeljenja su me psihički maltretirali. Svakodnevno su mi govorili ružne stvari, svakodnevno su me ponižavali, maltretirali i nisu mi dali da se uklopim u odeljenje. Mislim, to kreće od 5. do 8. razreda, samo da kažem, kada smo prešli kada smo imali nastavnike. Ja sam zaista stvarno imala veliki problem sa licem, to nisu jedna i dve bubuljice, nego to je stvarno bilo užasno. I ja sam već u 6. i 7. razredu počela da se šminkam, što je zaista po mom mišljenju veoma, veoma rano za tako nešto. Međutim, ja sam mislila da ako stavim puder, meni se neće vidjeti bubuljice, drugari iz odeljenja me neće zadirkivati, neće me prozivati, neće me izbacivati iz društva i maltretirati. Međutim, to je bilo još gore, verujte mi, ja sam stavljala na tone pudera i to je samo izgledalo još ružnije i još gore nego što je bilo bez pudera. Međutim, ja sam tako imala neko kao samopouzdanje kada stavim puder, mislila sam da je to u redu. Nastavili da me zezaju, dečaci su baš bili
okrutni prema meni. Ja sam dosta puta rekla moje razrednoj da imam problem, zato što iskreno bila me sramota da kažem mami i tati da mene ljudi u odeljenju izbjegavaju, da me maltretiraju i tako dalje. Moja razredna, mislim, ja i njoj naravno ne zameram na tome, ali sada, tada je stvarno nisam razumela, ne razumem je ni sada, možda sam je tad čak i više osuđivala nego sad iz ovog ugla. Ona je meni svaki put rekla kao, Milice, oni su dečaci i to je kao normalno. Ona je meni stalno tako govorila kao, ti preteruješ, to nije tako, ti ovo, ti ono. I ja sam tako ćutala, plakala kod kuće. Stvarno sam imala baš onako probleme u svojoj glavi, u smislu kao, da li sam ja stvarno mnogo ružna i da li stvarno to mnogo smeta ljudima, kao ne mogu da se pojavim na ulici, ne mogu da izađem do Maxija. Ja sam bukvalno, idem do prodavnici, kao moram da se našminkam. Prosto mi je to bilo kao, ljudima ću se ja, ne znam, zgaditi, ljudi će mene, neće me voleti ako nekog upoznam, a da nemam šminku, svi će videti prvo moje bubuljice. Prosto su me skroz nekako poremetili i to je zaista negde ostavilo stvarno trajne posljedice na mene, čak na primjer i sada. Iako sam sada starija, iako sam stvarno svesna svega toga i svesna sam da su to bile gluposti i da to nije bilo vredno mojih suza, niti su oni bili dobri prema meni, niti je to bilo istina što su pričali. Međutim, i dan danas ja imam tako neke tripove, na primjer, izađem jedna bubuljica, ja već padam u depresiju samo da mi se ne vrati, kao, ne bih mogla da podnesem, govorim kao, zato što stvarno to je nešto što, ja vam stvarno kažem, može da ostavi velike posljedice. I ja razumem da oni nisu znali šta rade, ja znam da je to bilo dečije i sve, ja to razumem. Međutim, u tom trenutku, u tim godinama, u tom dobu je sve to previše prenaglašeno, previše sve to je burno. Deca previše burno reaguju u tim godinama. To da nastavim priču o mom problemu sa bubuljicama. I ja sam tako od nekog 6. razreda dobila bubuljice. Kako sam se nosila sa tim? Ja sam vremenom rekla mami i tati da mene u školi maltretiraju, da se ponašaju tako prema meni, da prosto imam problem i to veliki problem. Mama i tata su me na svu sreću podržali, su me, bili su na mojoj strani i pokušavali su na sve načine da mi pomognu, što je stvarno velika olakšica bila meni, zato što stvarno čula sam iz nekih priča da roditelji misle da je to, kao što sam na početku rekla, da je to samo dečije i ne žele da slušaju, imaju neke svoje probleme. Taj problem je za njih minimalan, to je dečiji problem, to se rešava, međutim, stvarno je vrlo bitno da se priča o tome i da razumete nekog kada vam kaže da ima problem, iako on ima 12, 13, 14, 15 godina. Mene su mama i tata podržali i stvarno su mi pokušali da mi pomognu koliko god su mogli. Išla sam na razne preglede kod raznih doktora, pokušala sam razne meleme, razne kremice, razne lekove sam pila. Od bukvalno najprirodnijeg do, ne znam ja, kog leka, sve što sam mislila da će mi pomoći i što sam tražila, to sam dobila od njih. Međutim, meni stvarno ništa nije pomagalo. Nekad se desi da mi se bubuljice smire, nekad mi se desi da, ali i dalje ih imam. Nikad nije bilo da sam ih se ja skroz rešila i da je to da je meni čisto lice, nego uvek kao malo se smanji i odjednom bukne. Ja sam odustala od toga da ću ja nekad imati čisto lice i da će se meni to rešiti. Ja sam prosto počela da živim sa tim i rekla sam, ok, tada je bila već prva, druga godina srednje škole, ja sam i dalje imala bubuljice i ja sam rekla,
okej, okay, ja imam boboljice, to je ta, ja s tim moram da se nosim. I samo sam počela da volim sebe takvu kakva jesam i da ne moram da se za školu šminkam svaki dan, da ne moram da ako mi škola počinje u 7:30 ujutru, ja ustajem u 6 da bi stavila 10 tona pudera, nego dam sebi da se naspavam i odem bez šminke. Prosto sam odlučila i kliknulo mi je u svojoj glavi da je to to i da nema potrebe da se ja stidim svog lica. Naravno, uvek je bilo, u srednjoj školi je to bilo drugačije. Niko mene nije osuđivao, maltretirao, zezao, prozivao za moje lice, ali uvek je bilo neki kao dobronamerni komentara. Mislim, naravno da su dobronamerni. Kao, ja sam čula da ovo pomaže, pa šta je tebi, zašto ti imaš toliko bubuljica, zašto imaš taj problem. Možda ti je zbog ovog, možda ti je zbog onog i tako to, ali ja nisam više imala snage da objašnjavam ljudima da to nije zbog hrane, da to nije zbog slatkiša, da je to prosto hormonski i da je to nešto što će proći nekad kad se hormoni smire. Međutim, uvek je bilo toga. To me nije, mislim, ne mogu da kažem da me nije to povređivalo, naravno to su bili dobronamerni komentari. Jeste da mi malo bude onako kao, oh, Bože, zašto se priča sad o tome, zašto oni postavljaju to pitanje, ali naravno oni nisu znali, niti su išta loše mislili da mi kažu. Inače, mislim, presudna stvar u mom samopouzdanju, tj. Dobijanju samopouzdanja, jeste bio moj profesor srpskog iz srednje škole. Mi smo u prvoj godini imali sastav na slobodnu temu, nešto ko sam ja, šta sam ja i tako dalje. Nešto na tu temu, ne sjećam se tačno pravog naziva. I ja sam pisala u tom sastavu o mojoj problematičnoj koži, kako ja sam jedna devojčica koja izgleda srećno, međutim nisam srećna. Svi me vide nasmejanu i druželjubivu, međutim ja sam dosta povučena, dosta plačem, dosta sam tužna zato što imam problema sa bubuljicama i zato što stalno moram da koristim puder i mislim da me niko neće voleti zbog toga. Posle tog sastava on je mene pozvao kod njega u kabinet da mi porazgovaramo o tome. On mi je tu posavetovao, dao mi je neke životne lekcije kojima se i dan danas vodim i zaista me mnogo, mnogo ohrabrio da tog trena kada sam ja izašla iz tog kabineta, ja sam shvatila da zaista bubuljice nisu bitne, da zaista niko neće prvo primetiti na meni bubuljice, nego onakva kakva ja jesam i ono što jesam. I od tog trena mislim da je presudan bio taj moment da ja dobijem to samopouzdanje koje mi je falilo i koje su mi narušili drugari iz osnovne škole, jer sam ja već samopouzdanje imala pre toga, međutim oni su me toliko maltretirali da je meni samopouzdanje palo na skroz, skroz minimum. Tako da, eto, hoću da kažem da je vrlo bitno da profesori, nastavnici, učitelji pričaju sa svojim učenicima ako vide da imaju neki problem i da se nešto dešava. Jer imam osjećaj da nekako svi ljudi, iako vide da neko ima problem od učenika ili ovako sa strane, svi kažu što bi se ja mešao, imam ja svoje probleme. Međutim, verujte mi, jedna lepa reč, jedna pružena ruka će nekom stvarno značiti dosta i pomoći će dosta u životu. Stvarno vam to kažem i zaista to mislim. Tako da ja sam živela sa tim bubuljicama, naravno i dalje sam nastavila da pokušavam da ih izlečim, da ih se rešim. Međutim, nije bilo uspeha, ali eto, rekla sam vam da sam zavoljela sebe, da su prošli tako 2-3 godine od tog mog maltretiranja u osnovnoj školi i da sam nekako, verovatno to sam sazrela, verovatno sam malo bila starija pa sam mogla da shvatim neke stvari i da razumem. U 4. godini je moja mama naišla na neki lek koji se zove Roakutan.
I ona je saznala o tom leku nešto, da je to mnogo jak lek, ali da posle tog leka bubuljice nestanu i nikad se više ne vrate. I ja sam bukvalno rekla, mama, ja to moram da pijem. Mama je rekla, ali Milice, kao stani, taj lek je veoma, veoma opasan, može da dovede do ovoga, do onoga i stvarno je veoma, veoma, veoma opasan. Ne sme nikako da se pije bez preporuke dermatologa. I mi smo otišli kod dermatologa. To je kod dermatologa po nekoj preporuci. I inače on... On je poznat po tome da daje Roakutan ljudima da piju za bubuljice. I on je meni pregledao lice, rekao, i rekao je, vidi, možemo odmah da krenemo sa Roakutanom, a možemo i da probamo neke kremice. I ja sam rekla, ne, ne, nikakve kremice, odmah Roakutan, zato što ja stvarno više nisam imala ni vremena, ni volje da ja sad mackam nešto, jer sam bukvalno u svojoj glavi već rekla, meni ta krema neće pomoći, jer ako mi nijedna do sad nije pomogla, nijedan antibiotik koji sam popila nije pomogao, zaista nisam želela da pokušam sa kremama. I on je rekao, u redu, moraš da izvadiš krv i narednih 6 mjeseci piješ taj lek, povećavamo doze posle svakog mjeseca, ali posle svakih mjesec dana se vadi krv iz vene da se pogleda krvna slika, zato što taj lek može da utiče na neke stvari. I ja sam rekla, u redu, može. On, kada ga pijete, isušuje cijelo lice i usne. A ja kad vam kažem osušuje, ja stvarno mislim da sam ja mogla cijelo ovako usnu da skinem, ali bukvalno kožicu sa usana, koliko su se meni usne ljuštile. Lice je bilo, bukvalno sam mogla ovako kožu da odcepim. Bukvalno nenormalno koliko se ljuštilo, koliko je to bilo užasno za videti. Posle 4. mjeseca sam ja videla da ja zaista nemam, da mi nestaju bubuljice. I pored toga što mi nestaju bubuljice, ja ne dobijam nove bubuljice. Znači, prosto krenulo da se čisti lice i ja sam bila u šoku svakim danom sve više i više. Da, kada sam prestala da koristim Roakutan posle 6 mjeseci, meni od tada pa do sada se nije pojavila ni jedna bubuljica. Pojavi mi se nekad i to mi se skoro pojavila ovde, videli ste možda u videu, ovde i na čelu. I to sam tad bila istraumirana, samo da mi se ne vrate bubuljice. Ali od tada pa da evo sve do sada ja stvarno nemam problema sa licem, lice mi je čisto, nemam bubuljice. Poenta priče je da ja sam se rešila ovih bubuljica pre godinu dana, ali ja pre godinu dana nisam dobila samopouzdanje koje sada imam, nego pre 3 godine kada mi je u glavi, kada sam u glavi kliknula da ja sebe zavolim onako kakva jesam. To sam željela da vam ispričam. Ako ima neke mane, ali je bitno da volite sebe, da sebe prihvatite onakve kakvi jeste. Zato što ljudi, ako vas neko voli, voleće vas i sa bubuljicama i bez bubuljica. I sa viškom kilograma i bez viška kilograma. I bez šminke i sa šminkom i sa bilo kojim problemom koji vi mislite da je problem. Ako vas neko voli, to stvarno niko neće primetiti. Ja sam zaista u jednom dijelu svog života samopouzdanje mi je bilo na nuli, čak možda i u minusu. I dosta sam propatila, dosta sam bila depresivna, tužna, uplakana, mrzela sam ceo svet, užasno sam se osjećala. Zbog tih drugara iz mog odeljenja koji su mi to nametali da je to loše. A to stvarno nije loše, bubuljice su normalna stvar, bubuljice će proći na ovaj ili onaj način. To sam željela da vam kažem i da vam ispričam neko moje iskustvo sa bubuljicama i sa maltretiranjem od strane vršnjaka. I nadam se da vam se svidio ovaj video, malo je ozbiljniji nego ovi do sada, ali eto.
Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i slobodno mi na Instagramu pišite poruke ako vi imate neki problem i ako vam treba neka pomoć. Ja sam ću svakako biti tu za vas da vam dam neki svoj savjet i da probam da vam pomognem ako nemate sa kim da popričate. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas puno.